životu su bitne male stvari, jer samo malo uvek i fali. Zato dodajmo malo dobre volje, pa da nam svima bude bolje. U životu su bitne male stvari, jer samo malo uvek i fali. Zato dodajmo malo magije. Začince. Sve u svemu. Začince. Pre upotrebe detaljno preučiti uputstvo. Po indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek posavetujte se sa vašim lekarom ili farmaceutom.